Za mene džez ukratko, trenutno umetnost preživljavanja, snalaženja, kako na bini, tako i van. Za mene je džez happening improvizatora koji vladaju stilskim odrednicama džeza kao svojim maternjim muzičkim jezikom, a u protivno je to promašaj, a u zadnje vreme i najčešće i prevara. Za mene kratko i jasno džez jeste sloboda izraza. Džez je lepota slobode. Prostor u kome se krećemo u džez muzici je isti kao je prostor kojim se krećemo avionom kroz vazduh. Znači neograničen. Džez je sloboda i naravno, pored toga, osjećaj za meru. Džez, pa kad je dobra svirka i kad svira džez, onda za mene predstavlja slobodu. Za mene je džez moje drugo detinjstvo. Ima dosta improvizovane muzike, kao što znamo, i klasici, u narodnoj muzici. Nekad se klasična muzika improvizovala, zapravo barok, šta ja znam. I tako da je džez različit od njih, jednostavno po tim elementima ritmike koja zapravo po mom mišljenju i ne samo mom, dolazi iz ritmike engleskog jezika. Apstraktan jezik koji zahteva posvećenost i proučavanje od izvođača, ali i naslušanost publike. Za mene je džez ljubav, sloboda i mir. Ja ću da kažem što je Louis Armstrong rekao, kaže ako moraš da pitaš šta je džez, nemoj ni da pitaš, jer neće ti sigurno biti jasno. Prvi kontakt sa džezom, pa otprilike kad sam bio tinejdžer, u posjed sam došao jednog revolucionarnog albuma koji se zove Kind of Blue, Milesa Davisa. Prvi kontakt sa džez muzikom preko drugara iz kraja, Vlade i Gorana, oni su me primili na tu muziku. Pa moj prvi kontakt sa džez muzikom je najverovatnije u ranom detinjstvu preko radio aparata. Čini mi se da je to bio film Ne to vole vruće. Stari film crno-beli, samo majke zvao sa Melin Monroe. Na prvom festivalu na koji su me roditelji odveli 74. godine na Beogradski džez festival. Prvi kontakt je bio sa orkestrom Count Basie i Glenn Millera. Moj prvi kontakt je bio kroz ploče koje su mi ostale od tate. Do kući na nekim kompilacijama, pločama čuo nešto što je ličilo, a što mi se baš taj deo koji liči, taj džezi deo iz Ray Charlesa, ne znam, Frank Sinatra je svideo još kao klinac. Ne sjećam se. Naravno to bilo. Kako proširiti džez auditorijum, to je vrlo dobro pitanje. Proširiti najlakše tako što će, nadam se, država napokon stati iza onoga što je prepoznato u celom svetu kao ozbiljna muzika 20. veka. Bilo bi dobro da postoji pravi džez klub koji bi radio 7 dana nedeljno. Bilo bi dobro da bi država prepoznala malo više.
Jazz auditorijum se može proširiti tako što će se sprečiti da nekompetentni ljudi sa neproverenim sluhom rade u medijima i time odvraćaju publiku od stvarno džeza. Ne znam. A sa ovakvim festivalima poput Jazz Crawl-a, valjda? Pa ne znam da li treba proširivati. Ovo je jedan od jako dobrih načina. Za sledeći Jazz Crawl bi jednostavno trebalo proširiti, možda čak preći preko mostova na drugu stranu. Naravno da bi bilo okej da se proširi u smislu, možda dođu ljudi iz inostranstva, ne mora previše. Pa trebalo bi da se posle ovih svirki u klubovima nađemo svi u jednom klubu. Ja samo bih voleo da ovo ne bude kao noć muzeja, pa da ljudi samo 30. aprila dolaze i slušaju džez. Ideja za sledeći džez sastanak 30. aprila bi bila da se nađe i mesto gde postoji pravi drveni klavir. Jer džez na struju nije pravi džez. Na sledećem Jazz Crawlu učestvuje neko jazz dinosaurusa, Barry Harrisa. Ja bi ubacio da se iz jednog kluba ide do drugog kluba svirajući kao u tradiciji New Orleansa i da i publika i muzičari prate, to jest da publika prati muzičare do drugog kluba. Meni je super, ne znam da li bi išta menjao, možda još malo duže da traje, meni se sviralo još. Neke završne reči? Nema.